Vranjanci i ove godine bez organizovanog dočeka najluđe noći. Čelnici grada kažu da su svesni stanja u kome je gradska kasa i da bi bilo neprimereno trošiti novac građana u te svrhe. Što se tiče dočeka nove godine 31. decembra, najverovatnije organizovanog dočeka neće biti. Ako me pitate zašto, daću vam odmah odgovor, zato što je finansijska situacija takva i smatram da novac budžetskih korisnika ne možemo da rasipamo tek tako, moramo da vodimo računa o svakom potrošenom dinaru. Već godinama unazad nije bilo tog organizovanog dočeka. Da li će nešto biti oko Srpske nove godine, dana grada, to ćemo već naknadno odlučiti i doneti odluku s obzirom da postoji i organizacioni odbor koji o tome treba da odluči. Pitali smo Vranjance da li im nedostaje program na otvorenom u najluđoj noći. Pa meni konkretno ne, ali mislim da građani Vranja zaslužuju doček poput ostalih gradova u Srbiji. Nama ne nedostaje, mi smo više prošle te godine, ali za ovi mladi bi trebalo da bude nešto. Bar nek ima muzika, nek igraju deca, nek se skupljaju. Pa bilo bi lepo da ima nešto organizovano, da ima gde da se izađe, da se druži narod, da se vidi. Da. Pa super bi bilo da se opet organizuje nešto, da mladi imaju utisak da vole Vranje i tako to. Meni je sve jedno da li u gradu se organizuje doček nove godine, jer svakako ne bih čekao novu godinu na trgu, već bi se organizovao negde sa društvom. Pa ne, pre svega zato što sam se već dogovorio s društvom, tako da uopšte ne planiram da slavim novu godinu na trgu. Pristižu nove godine, a sa njima i nove generacije koje ne pamte korzoe, kuvano vino i rakiju u centru grada sa minimalnim ili bez ikakve novogodišnje rasvete. Da li smo bili bezbrižniji, bogatiji ili nešto treće, sada nije važno. Jedino što je stvarno je da ljudi ne prilaze jedni drugima sa iskrenim čestitkama, bar u novogodišnjoj noći. Ove rečenice rekoše nam neki stariji sugrađani koji baš i ne vole kameru, pa možda nam onda organizovani doček nove godine i nije baš preko potrebno.